Šta je od početka godine uradio Dijabetološki savez Srbije i šta je plan do kraja ove godine, saznaćemo od predsednika Aleksandra Opačića. Pa svakako da je fokus na onim najmlađima koji boluju od dijabetesa, ali isto tako Dijabetološki savez Srbije pokriva sve starosne grupe, tako da će svakako usmeriti pažnju i na nešto starije osobe koje imaju dijabetes. Takođe, ove godine čini mi se da je prvi put da Dijabetološki savez Srbije ima u planu da uradi nešto za osobe koje boluju tipa 2. Uglavnom su naše akcije do sada, akcije Saveza, bile usmerene ka tipu 1 i to mi često nazivamo da su ti ljudi nekako pokretačka sila. Međutim, mislim da trebalo bi da se preusmeri malo akcenat i na tip 2, ako uzmemo u obzir da preko 700.000 ljudi u Srbiji boluje od dijabetesa, da od toga svega nešto više od 10% čine osobe sa tipom 1, da je sve ostalo tip 2, mislim da bi ipak trebalo ove godine započeti bar neki pilot projekat u vidu možda nekog kampa edukacije za lidera u tipu 2. Savez ima kamp za mlade lidere, za osobe sa tipom 1, za koje mi ulažemo nade u njih da sutra budu glas koji će se čuti ne samo širom naše zemlje, nego i van granica naše zemlje u Evropi i svetu. Idemo jako dobrim putem, jako dobrim stopama. Imamo izuzetno mlade, uspešne ljude koji, ja često kada me pitaju kako izgleda jedan moj ili njihov dan sa dijabetesom, kažem da oni čak žive kvalitetnije i bolje nego ljudi koji su potpuno zdravi, jer upravo su shvatili šta znači živeti život i imaju prilike da ga žive pa praktično punim plućima i mnogo kvalitetnije. Što se tiče ostalih akcija, kažem, mnogi kampovi su nam u fokusu ove godine za one najmlađe. Takođe, ove godine Savez, evo, za nešto manje od desetak dana biće sprovedena tradicionalno sada već akcija na Paliću sa subotičkim udruženjem Plavo srce, gde se organizuje trodnevni vikend za osobe sa dijabetesom, opet kažem prvenstveno za one najmlađe, ali i takođe za njihove roditelje, gde želimo da im ukažemo koliko je bitna iskrena, ali i fizička aktivnost i kako se ta dva zajedno kombinuju da šećeri budu u normali. Takođe, ove godine će biti sprovedeni i mnoge sportske aktivnosti, jer nikada sport ne odvajamo od dijabetesa, čak naprotiv, kad god pominjamo dijabetes, pominjamo i fizičku aktivnost, koliko je neophodna. Tako da i ove godine Plavi krug, Beogradsko udruženje, će sprovesti niz aktivnosti na temu sporta, košarke, fudbala, tenisa i ostalih sportova. Takođe, u planu je i jedna fudbalska utakmica, sada već tradicionalno. Dijabetološki savez Srbije ima svoju reprezentaciju u malom fudbalu i planiramo i ove godine verovatno da odmerimo snage sa Vojskom Srbije, da pokažemo da apsolutno osobe sa dijabetesom mogu da budu ravnopravne pilotima iz 204. vazduhoplovne brigade. Na koji način? Pa tako što jednostavno nema diskriminacije i svi mi možemo, koji imamo dijabetes, da se bavimo apsolutno svim stvarima kojima mogu i zdravi ljudi. To je jedan od načina da se skrene pažnja na tu diskriminaciju kojom su osobe sa dijabetesom svakodnevno izložene u društvu. I generalno ono na čemu mi stalno radimo jeste ta neprestana edukacija 24 sata, 365 dana u godini, koliko mi na kraju krajeva živimo sa dijabetesom.